Ok, pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas smo nazad i danas ćemo da radimo jako mnogo stvari. Kao što vidite, između epizoda sam dosta promenio ovaj toranj. I osim toga, znači u ovoj epizodi ćemo raditi jako mnogo stvari. Ovdje u chestu imamo neke stvari koje ćemo koristiti, pa da pogledamo. Znači da, mnogo stvari. Uzet ćemo sve ovo ovdje. I znači, ok, to nije bilo dobra ideja. Znači šta ćemo danas praviti? Danas ćemo praviti most ovdje koji će da vodi na onu stranu. Pravit ćemo put koji će da vodi gore do te kuće. Pravit ćemo i nether portal. I mislim da je to to. Znači pravimo te 3 stvari. I da, malo onako završavamo ovaj toranj i to. Znači prvo krećemo sa ovim mostom. Mislio sam možda da ga napravim ovako nekako. Nisam siguran da li će ovo dobro ispasti, a nadam se da hoće. Dobro. Ok, kao što vidite imam nešto ovako na umu kao da ide onako malo ukosa most i da su ćoškovi od drveta ovako od kamena. I sada ćemo ovako malo samo da ga proširimo. To, ok. Kao što vidite ide ovako nekako, za sada izgleda jako loše. Ne znam da li će izgledati uopšte bolje. Nadam se da hoće jer za sad izgleda jako loše. Izgleda da izgleda bar malo bolje uskoro. Nešto jeste. Neko čudovište jeste. Ok, malo bi trebalo da idemo i ravnije onako, zato što previše ide ukoso pa je zbog toga bilo dosta loše. Ajde beži bre. Šta vi? Ne, ti. Samo ne ti. Kao što vidite, ovdje se otprilike završava most. Ovako ide ovaj zadnji. Op. I evo ga, ovo je za sada ta neka osnova mosta. Nadam se da vam se sviđa. A sada da dodamo ove ograde. Samo malo dodat ću i ovdje. Ovako jedan. Ne može ovako. Ne znam kako ću sad da napravim ovaj most. Ajde što ovdje može, ovdje ne može. U jednoj epizodi, kasnije i to. Za sada mislim da je ok. Samo ću da dodam možda ovako kao
Stani, okej. Sad ću ovako da dodam kao, znate, ono, da se drži ovaj most pod, onako, okej, tu. Okej, nice. Yes, upao sam u vodu, to, nice. I kao što vidite, to je most. Jedan deo je završen. Polako nam se povećava ovo neko mesto i za sad je mnogo bolje nego ono prošlo. Mislim, pogledajte, ovaj toranj, ovaj most, ona tamo kuća, ono. Stani, moram nešto da jedem, bukvalno jako sam gladan i imam jedno srce. Gladno, oh my god. Da mi ove jabuke, možda, imam nešto bolje, nemam. Zašto sam to postavio, nije ni bitno. Samo pojedi ove jabuke, ovako, super. Sada se bacamo na ove putiće. Ok, sad kako ćemo da napravimo da ovaj putić vodi tamo? Ne znam. Prvo moramo nekako da namestimo ovu planinu da ne ide onako, nego da ide malo drugačije. Ok, znači, nadam se da vam se sviđaju ove stepenice za sada. Kao ovaj putić neki, čudan onako, ali dobro. Ajde, u stvari prvo ćemo namestiti ovaj put, pa ćemo onda samo popunjavati, ono, tako će da bude malo brže. Znači, evo me nazad nakon malo vremena, kao što vidite put onako ide odlično. Kao što vidite ovdje je most, onako pređite ovdje na put, idete ovamo gore. Tu je ta kuća, znači otprilike samo mi je ovaj kraj ovdje ostao. Ok ljudi, znači sad je gotovo ovaj put, otprilike most i put, znači ono do njegove kuće je sad lako otići. Ovdje je ovaj zombi, tako da ćemo samo da pretrčimo u krevet. Ne mogu, oh my god, umri! Oh my god, oh my god, oh my god, ok, tako, sad spavaj. Ok, znači sada ću vam pokažem kako ovo izgleda za sada, znači odete ovdje gore. Imate ovaj most, odete ovako, pređete most, imate ovaj super putić koji vas vodi ovamo gore. I evo, tačno na vrata, kao što vidite imate odavde do onako savršen pogled na sve odavde, ono bukvalno. I da, evo, pokazat ću vam njegovu kuću, ona je sada gotova. Kao što vidite imamo, nekih stvari, tu je krevet i to, a sada da uradimo i finalnu stvar što treba da uradimo u ovom klipu, a to je Nether portal. Nether portal će možda da bude ovako ovde. Mislim da je to dobra ideja. Sada za Nether portal će da biti otprilike osim ovih ovde. Ok, ovo će mi služi. Ok, znači treba će mi neki od ovih itema i to. Ok. Sada da namestimo ovaj Nether portal. Onako, stavio bi ga ovde. Stani malo. Neko je ovdje u šumi.
O, to je pillager. Ne bi da idem tamo. Tamo sam vidio lidera. To nije dobro. To mi se uopšte ne sviđa. Ok ljudi, ja sam bukvalno sklonio ovdje cijel taj deo i sada ćemo tu da napravimo nether portal. Prvo treba će malo onako više da bude. Sada ću da napravim od zemlje ovako malo. Jer totalno je nebitno. Ok. Sada kada to imamo, sad idemo ovako da postavimo stepenice. Znači ovako od gore. I ovako ovde. Nice. I onda ćemo ovde gore da imamo nether portal. Hop, hop, hop. I ovde. I onda idemo ovako gore. Boom. Ok. Trebamo pod da napravimo od nekog dobrog materijala. A taj dobar materijal će da bude ovo. Znači, za nether portal ćemo koristiti kamen, najviše, ne znam, mislim da nećemo uopšte koristiti drvo. Samo sekundu. Ok, znači napravit ćemo ovako neki zid ovako oko portala možda. Ne, ovdje neće biti. Ovdje će da budu ovakve stepenice. Ok, mislim da ovo za sada ide dobro. A možda je previsoko malo. Mislim da ću samo skloniti ove ovdje. To malo bolje izgleda, ali kako će onda tamo da se dođe? Mada moraju ovdje da stoje, ok, cool. Ok, sada ćemo samo da stavimo ovako ovaj blok iza. Ok. Sada neke detalje da dodamo kao na primjer ovo. I na drugu stranu isto ovako. Sada ovdje gore ću da stavim ovako nešto. Ovo za sada nije toliko loše. Sada ću da prekrijem ovu ovdje zemlju da se ne vidi. Ok. Znači ovo već nije toliko loše.
Ok, ovako nešto sada. Stavimo ovo, ok. Ne, neće to. Onda će da ide kamen. Ok. Znači, kao što vidite, ovo već izgleda dosta dobro. A sada ćemo možda da dodamo malo ovako nešto. Ok, ovo mi se već veoma sviđa. Onako nije loše. Nije ni nešto wow, baš mnogo. Ali meni se sviđa. Mogu bi da dođem ovdje i da proletim u Nether. Tako da mislim da je to dobro. Ajmo da zapalimo. Ajde prvo ćemo da odspavamo. Ok, sad gdje mi je upaljač? Mislim da nemam upaljač, tako da ću napraviti novi. Znači... Ok, znači ljudi, sad imamo konačno upaljač. Idemo da zapalimo ovaj ovdje portal. I... ovo nije loše. Mada mislim da bi trebalo da mu dodam malo više ovako na stranu. Da, to izgleda dobro, to izgleda dobro. Ok. Ok, da, ovo izgleda kao cool Nether portal. Ali nadam se bar da će ovaj da nas vodi na neko bolje mesto. O ne, ovo nije dobro.